Mića, uzeli su mi to dvije ona pica, sa piletima. Ma ne morate, neću ja nikog malo zaboraviti baš. I sve meni je glava ko čekić. Ja sam krivo, sam napravio sam kriv pokret, spao sam samo 3 sata. Za crnilo mi se prošla mi je, ko nož mi je prošao kroz vrat. Znaš kako mi krcka sve. Ovo i kunajte se kao da ima potrebno. Glava, ja sam glavom u zidove nabio, čovječe, u šankove. Se sjećaš prošle godine ovdje glavom. Pazi, se šlagiraš. Kako sam nabio. Už, meni je prošlo, meni je odavde do pola leđa mi je prošlo, kunem ti se. Ko nož da mi je prošlo. Zađi star. Ma koje ležanje, čovječe, nije mi dobro, kunem ti se. Sad te budu kada spava. Daj mi neku tabletu, ali imaš protiv olova. Krivo sam nabio glavom u ovo, znaš kako me vrat boli. Da mi ostale jedno. Ne, nema jaku glavu, ja sam u zidove nabio, čovječe. Krivo sam, valjda mi je tijelo umorno, znaš, ono, 3 sata sam samo spavio. Da se vidim, valjda imam sam tu tebe. To što radim ko reporter, kao ima. Ma tabletu da mi da neku bol, boli me glava i vrat za polude. Imaš? Hajde, daj mi, molim. Nema, sve su mi popili. Imam za šta. Ja dam kurcem, bejsbol. Može, diže mi pritisak, sve malo mi. Što je obrat? Rapidul, znak. Slobodno, to je to. Joj, joj, stavi jedan da imaš. Daj se, sale, nabit ću te koljenom u glavu, vjeruj mi. Bez veze, bez razloga, kuži. Daj mi jedan trokut da pojem. Ima i ova druga. Sam nabio glavom krivo. Pucam i vrati glavom. Sam zim ti. Polekaš i kažeš ovako. Promaš u koš i ovako iz zezanja u onaj od koša. Znam. Dum. Baš tu. Sam buraz u zidove nabio i vani i ovdje. Nego sam valjda umoran i tijelo mi. I možda loš položaj. Da. Krivo sam se cimno, nekako tu čoškom sam lupio i ovo mi napravio. No. Znaš kad mi je do pola leđa prošao bol. Vidio sam da si uzela... Je li ona uzela dve pice? Da. Meni i sebi, Mići i sebi.
da je bilo njoj. I meni dao dve, a svima... A koliko je bilo pica? Dve na tri čovjeka. E, dobro, nemoj da me budi. Koja je ova druga? Opa. Pesi. To je kao vegetarijana. Duže. Da smo podelili... Da smo mizeli na kraju, eto. Aj, kako me boli šuće, neki čuvan, ne bol, nego neki... Ko na disanje, da mi našao. Tično je, tično, bako. Au, brate, nešto nije dobro, ne mogu izravo. Jedi, dvaži. Tripo, to šta je meni? Nisi slipo, tično je, bako, najbolje. Nije loša, dobra. Najbolja do sad koju sam jeo skola. Radim u pet uvjetru, ne potrebam komplet. Gdje je potrebno? Miljana je sjela. Kako jedno? Jedno života mi ne mogu, ostavili smo za sutra. Ovo mi još... Ovo mi još više otvičaju, vidi. E, ako budeš htio da jedeš, ima još da znaš. Vidi. Vidi ovo. E, šuge jedne. Šugavci. Ako budeš htio da jedeš, ima još jedno da znaš. Tri sam pojao parče, to ću dumati. Najbolja ikad s kulenom. Najbolja ikad. Ajde, svi se kupaj. Ma neću imati tako. Dođe onda tamo da jedemo i ono. Na jok. Dođemo i ujutro. Možemo i ujutro za doručak. Ako uzela dve, meni je sve. Ja sam uzela. Onda je ponela tri, mi će jedno. Ja bismo čekali. Ja bismo unili ja i Karić. I ona. Stavili dole. Kada je lupila ovako. BAM! Ne da nikom. Sedi! Dele. I ono na kraju, za nas ostavimo. Mi smo zadnji izgled, ti i ono. Svima podela. Odi sam da malo zahvatila, Boga. Ono je tamo bi važno. Jel da zapalimo negdje, ljubo, vani, ja? Miki.
Boga. Gde bato? Kicka ne postoji. Na to ne može da će. Ja sam imao kutiju i po cigare. Jutro sam se digao i donao ovima u pub 10 cigara. Ta nije njema. Znam da nema. Ja sam im dao. Ja sam dao. Oni puše više neg mi. Dao sam ovako Tanji, odmah u šutu sam im dao. Dve Sanji, dve Tanji, dve Banetu Đokiću, dve Irbi, dve Luksu i dve Glumcu. Dobro, Glumac ima lako kao. Ja isto pa... Isti kur, ni hrane, ni cigara. Oni su bolje pušili i jeli nego kad kupe. Ba. Kompa, nije mi nešto dobro, kuniti se kore, će srušiti glavu. 3 sata sam spavao, krivo sam glavom odvalio u ovo. Krivo sam odvalio glavom, pucam i vrati glava. Ja nunam lepo, ali mislim da jeste, nisam nešto aktivan, ali kad dođem kula, ti nisam nego većina ovih što sede sada. Morat ću se naspavati. Krivo, ljubite, brate. Samo večeras, sutra opet to tvoj kredit, pa onda ćemo da vidimo šta je najbolje. Kako ti je preče jesti sa drugima, a ja sama da jedem. Tate, ne boli vrat kad trebaš sa Saletom Luksom da jedeš folirantu, jedan obični onaj. Strašno. Strašno. Au, brate, ne mogu zube stisnut, neki pritisak mi je, nešto mi. Prepovredio glavu, vidi udare glavom, ostavio invalidnost, sve u životu. Au, ne mogu zube stisnut, sve mi tu ovo ukoče. Dao mi Karić protiv bolova. Znaš, di sam tuko sve u zidove glavom, nikad mi se ovo nije desilo. Ali znam, ali što budaro glavom? Pogine, noseći pice njemu. Uf.
Hvala.